smo predali preko 12.500 potpisa za republičku listu Koalicije Moramo, koalicije koje čine Otvorena građanska platforma Akcija, Ekološki ustanak i Pokret Ne davimo Beograd. Koalicija Moramo, kao jedna potpuno nova politička opcija zelenih i levih građanskih organizacija preko 60 i cele Srbije, jer moramo zajedno i moramo drugačije. Da nam se više nikada ne dogodi Rio Tinto, da više nikad nikome ne padne na pamet, da naši seljaki koji nas hrane tera sa njihovih njiva i da nam plodnu zemlju natapa koncentranom sumpornom kiselinom. Glas za Moramo na sledećim izborima 3. aprila je glas protiv rudarenja litijuma u Srbiji. Glas za Moramo je glas za platu, za dobar i pristojan život u Srbiji. Glas za Moramo je glas da se promeni situacija i način na koji građani odlučuju. Glas za Moramo je garancija da naša deca ostanu u svojoj zemlji, a ne da beže iz nje. Koaliciju Moramo čini struka i motika. To su ljudi koji su se svih ovih godina borili da sačuvaju reke Stare planine, da sačuvaju parkiće, da sačuvaju život u ovoj zemlji. Sad je sve u rukama građana i to je ono što mi od početka želimo, a to je da građani uzmu stvari u svoje ruke, da građani mogu slobodno da odlučuju i to je ono što je nama jako važno. Mi ćemo se zalagati da što moguće veći broj građana što neposrednije odlučuje o javnom novcu. Naša je obaveza da nastavimo da živimo u svojoj zemlji. Zato moramo. I naše vreme tek dolazi, tako da moramo da svi učestvujemo u tome i pridružite se.